Pešice je dolazio na stadion Partizana, trošio sav svoj glas i snagu navijajući. Ali i previše jeo kobasice. Ajde, danas malo to, inače moraš dijetalno zbog pritiska. Zbog takvog načina života, čuveni navijač Miša Tumbas sve manje je na utakmicama. Ovdje ležim u bolnici, ovdje me malo boje, daju ovdje da kranu bolnicu. Lepo. Rekao je jedan profesor na urgentnom, ako se ne leči, da nema mnogo života. Tokom poslednjih mesec i po, više od 20 puta bio je u hitnoj pomoći. Kad sedne na stolicu i u momentu samo kaže: Goco, meni se zavrti u glavi. To je meni tako ostalo strašno i on padne, znači u totalnu nesvest. Ja sama u kući, to je strašno. Mislim, znam šta da mu pomognem, jedino što ga polijem vodom. Bio na kardiovaskulnom, radili su mu detaljne preglede, sve se svelo da ima nelečen visokrvni pritisak, što ne znam kako s kim živi sam, sad je stabilizovan dobro i za par dana će ići kući. On živi, jede puno i tako, pazi se, znate kakvi Miša cirkus se pravi, jednostavno mora da pije 2 leka i to je to. Dali mi, sad sam merio ovo pritisak, malo mi boje. Lečenje je bilo otežano jer Miroslav Gajić nije imao ličnu kartu i zdravstvenu knjižicu, ali su one napokon obezbeđene zahvaljujući ljudima koji Mišu najviše vole. Niti sam ja prema njemu dobar i sažaljenja, niti zbog toga da bi izazvao neku sreću. Jednostavno, on je meni potreban zbog toga što se stvarno volim i što kod meni izaziva smeh. Dule! Baj dule! Baj dule! Dule! A smeh je naročito glasan za Mišine rođendane na kojima se okuplja skoro čitavo rukovodstvo Partizana, uz prase i poklone kojima se on kao dete raduje. Jedne godine kada je bila najveća priredba ko sled za 25. maj, taj rođendan najavljivan, prase, Dule Grujić, ovo Milan Obućina, isto tamo neki poklon i tako dalje, njega nema taj dan. Ja mislim, i posle se postavilo šta je bilo po Jarugu. Gde je u Jarugu, tamo gde stanuje. Pa šta je preko dana? Preko dana. Pa kako poznaješ taj kraj, pa šta se radi? Pa kaže kaki. On se uhvatio za neko drvo i ono potpalo, surva se hitna pomoć dolazila. Iako i sama ima problema sa pritiskom, Goca posećuje Mišu u bolnici kad god ima snage i novca za prevoz do Beograda. Dobar dan, Mišo. Dobar dan. Evo, došla sam ti u posetu, kako si? Dobro, malo mi boje. Jesi dobar? Šta ima novo? Nema ništa. Naravno, njemu se u bolnici najviše dopada hrana. Kupuo se jedem štoni, broziti jedem i ja. A ne smiješ da jedeš kobasice? Ne smijem. Ne smijem maso da jedem maso, ne smijem. Voli život Miša, naša viče, neću da umrem tamo u bolnicama i... Ne bojte se ništa. Ko je ovo pisao? Ti, Jagoda i Danica. Naš 4, ono za rođendan što smo se... Ovo je sve čisto. Dobro. Lečenje neće biti lako jer je Mišu teško kontrolisati i promeniti. Šteta što ne može neko da se nađe ko bi preuzeo brigu o njemu. Za dom nije, jer je previše pokretan. Tu smo i svi onako da mu pričamo. Pij lekove, nemoj da jedeš to, idi odmaraj više i da mu obezbedimo još više pobjeda, jer on Partizan stvarno voli i to mu isto dobra terapija. Dali mi broj medale. To ko ono što si nosio na Metaliki? Aha. Koliko god bilo publike na njemu, stadion Partizana bio bi prazan ako njime ne bi odjekivao gromki glas Miše Tumbasa. Ali on neće prestati da dolazi i navija, sve i da je cena te karte previsoka.
svaki koš i svaki gol.